Nedelja. Znate šta? Ja vas jako poštujem kao glumca i ja jako volim pozorište, znate. I mislim da je u ovom slučaju olakšavajuća okolnost to što ste glumac. To će vam, kako da vam kažem, pomoći da se na neizvestan način za ovo malo vremena koliko vam je ostalo spremite za peti čin. Kada poznati glumac dobije dijagnozu, menja se sve. Nesvakidašnji film Aporija, nedelja 23 sata, RTV 1.